Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović prisustvovao je primopredaji vozila koje je Elektroprivreda Srbije donirala vatrogasno-spasilačkoj jedinici Obrenovac. U ime ovog javnog preduzeća ključeve novog vozila uručio je direktor EPS-a Milorad Grčić. Ovde kad se nešto desi na elektrani, oni ljudi lete. To je ta razlika. Od toga ja imam puno opravdanje što smo onda obećali, sada ispunili sa ovim kamionom. Prema rečima Stefanovića, na ovaj način pripadnici sektora za vanredne situacije imaju priliku da vide napredak u svom sektoru i da se uvere da država ceni njihov rad. Drago mi je da danas u Obrenovcu mogu da vidim ispunjenje jednog obećanja, ali i pojačanje kapaciteta vatrogasno-spasilačkih jedinica. Naime, Elektroprivreda Srbije donirala je jedno vozilo, dala ga na korišćenje vatrogasnoj brigadi ovde našem sektoru za vanredne situacije i to znači da će vatrogasci u Obrenovcu biti pojačani ove godine ne samo za ovo vozilo, za koje smo veoma zahvalni Elektroprivredi Srbije, već i za nova vozila koje očekujemo uskoro u, da kažem, jedno navalno vozilo koje će kupiti Ministarstvo unutrašnjih poslova, jedno terensko vozilo, te mislim da momci iz sektora za vanredne situacije konačno imaju priliku da vide napredak u ovom sektoru, odnosno da sav njihov rad, veliki napor i trud i borba budu pojačani time što ćemo kao država voditi računa o tome da imaju mnogo bolje uslove za rad. Vatrogasci su u više navrata pokazali da su dobro obučeni i koliko je važna njihova uloga u vanrednim situacijama, rekao je Stefanović. Sve ono što smo radili zajedno i sve ono što su radili vredni i hrabri ljudi u Obrenovcu nakon poplava 2014. godine, kada su zaista sve naše resursi i kapaciteti bili stavljeni na test, pokazuje da ono što je najkvalitetnije, ono što je najbolje su ljudi naših ministarstva, ljudi naših opština, ljudi koji su se borili danonoćno da spasu živote i mi uvek moramo da vodimo računu da ti ljudi imaju najbolju opremu, najbolju tehniku, najbolje uniforme i sve ono što je potrebno da svoje posao obavljaju lakše, a u interesu građana svake naše opštine, u interesu njihove bezbednosti i sigurnosti. Ulaganje u ovaj sektor i opremanje vatrogasno-spasilačke jedinice biće nastavljeno, istakao je ministar unutrašnjih poslova i najavio izgradnju nove vatrogasne i policijske stanice u Obrenovcu. Hoćemo da se borimo da u narednih nekoliko meseci izradimo plansku dokumentaciju i započnemo izgradnju nove vatrogasne i nove policijske stanice ovde u Obrenovcu, koje će omogućiti da imamo kvalitetniji i brži izlazak, brže mogućnosti reagovanja i naravno savremenije uslove rada i za policajce i vatrogasce. I hoću da se zahvalim i direktoru Elektroprivrede Srbije gospodinu Grčiću, predsedniku opštine gospodinu Čučkoviću, koji uvek podržavaju rad Ministarstva unutrašnjih poslova, podržavaju rad svih naših ljudi koji pomažu u tome da i kroz nabavke različite opreme i kroz naravno razumevanje za potrebe infrastrukture i zemljišta pomažu da naši napori budu efikasniji i jači, a mi ćemo učiniti sve što možemo da građani Obrenovca budu što bezbedniji. Ministar Stefanović obišao je policijsku stanicu u Obrenovcu i razgovarao sa zaposlenima u stanici. Dobar dan. Menjamo malo po unapređujemo informatičku opremu, bit će to malo bolje i na kraju godine. Sada malo mislim je onako pokazao se kao bolje, bar nama koji ratno smo radili na prethodno, tako da dobro. Mi je drago da ste vi zadovoljni, to je dobro. U velikoj sali opštine Obrenovac ministar Stefanović održao je sastanak sa obrenovačkim policajcima i vatrogascima na kojem je bilo reči o daljem napretku ovih službi. Na kraju posete Obrenovcu, zajedno sa predstavnicima opštine Obrenovac i grada Beograda, Stefanović je razgovarao sa građanima Obrenovca i odgovarao na njihova pitanja.